rangirajte se prema kategoriji najskromniji. Aj sad ide jedan do drugog. Pa i ja mislim... Samo dakle, onaj ko je najskromniji, ići će ja prema više, a onaj ko je najmanje skroman, prema manje. Više smo skromni. Starbore, manje skromni. Jesam skromni. Ervin je skromni. Ali... Ja sam skroz skroman. Ervin je čak najskromniji. Ajmo vam. Ha? Fizička, onda odušljica. Skroman sam i ja. Ja idem kod Kalabastera. Ne, nego pričam zbog ovako da voliš ajde. Da recimo, znaš, kupuješ ajde, za sebe skupo, to ću ti kažem. Pa to je za mene skromno. To je skromno za sebi kupim. Ako prijušti koliko ima. Pa nije ni Barbara skromna. Ne, da je najmanje skromno. Da je najmanje skromno. Ne, gledam sve. Ali je inače u životu. Dođu vam. I Luče s kojom, dođemo, tu stoji, ajde. Nije, ja sam. Idi ispred, ne, ja sam sad opet. Sam živim sa 300 eura mjesečno. A ja gdje da budem prvi tamo? Nije, ja isto. Nije, ja, sve mi je. Moraš da stojiš na čvrste noge, ha, Barbara? Ja ništa. Ja čekam da mama i tata da... Lučo, gde si? A isto si skromna, koliko ti daju naš po tati ni mamin krom. Ja isto. Moj ispod, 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 Ja sam najskromniji ovdje, sigurno. Ja sam sirotinja. Majke. Vi ste gastarbajteri. Dobro, ja ste, slažem se da je Anton najskromniji. Ja mislim da gastarbajteri treba na kraju. Ja čekam da mi ovo steče, ja živim sa 30 eura mjesečno. Ja snulazim se kako majka Isova ne zna kako. Ja sam još pod roditeljima. I ja isto kod mame i tate. Ja da mi je penzija. Ja sam dijete. Ma vi mislite na financijsku skromnost?